Pa jedna dobra kontrolna utakmica gde je pokazalo i naše slabosti. U odnosu na prošlu utakmicu kad smo odigrali maksimalno disciplinovan, danas to nije bio slučaj. Pravili smo neke greške, poklonili smo 2-3 gola smo poklonili mi ničim izazvani i onda jurite rezultat, onda se u linije daleko jedne od drugih, ulazimo u nešto što nama ne odgovara i onda epilog je ovaj. Međutim i ovo je dobro da vidimo, malo smo danas i trošarali tim, malo smo promešali karte, da i drugi momci dobiju minutažu i sad se okrećemo prvenstvu, što svako je dobio dovoljno prilike, tako da su naredne 2 utakmice da ćemo probati da odigramo sa timom koji mislimo da je u ovom trenutku najjači. Neće biti više ovako drastičnih promjena po 9-10 igrača. Jednostavno moramo da se stabilizujemo. Generalno bilo je i dobrih stvari, bilo je uspona i padova. Opet smo ponovili neke stvari iz prvenstva, za 15 minuta smo dobili 3 gola, pa posle mi igramo, držimo kontrolu utakmice, napadamo, protok lopte bio bolji, damo gol, uđemo u šanse, pa onda dobijemo i to je naša stvar koju treba da... Problem sa odbranom, da li će se to... Pa znate kako, linije nam nisu dobro stajale, bile su široko jedno od drugih, daleko. Onda je Boja danas prvi put igrao, posle nije igrao utakmicu uopšte, jer je do sad imao povredu i onda su i to neke normalne stvari koje se dese. Kada napravite pauzu, dođemo do neke greške, pa onda smo posle ove prethodne utakmice koje smo odigrali sjajno, pomislili da smo sad već onako jako dobri, pa smo dopuštali neke stvari koje ne smemo. Jednostavno ova ekipa kada ne igra 100% disciplinovano, taktički, onda imamo problem i jednostavno to sad moramo da vidimo svi. Još jedno pitanje, samo sigurno rezultat ne može da nas zadovolji niko od nas, ali šta je ono s čime ste vi danas zadovoljni sa ovom utakmicom? Pa vidite, ako bi mi sad danas pričali o rezultatu, to bi bilo strašno pogrešno. Znači, rezultat sigurno da nije stvar s kojom se bavimo ovog trenutka. Nije prijatno izgubiti, ali mi smo došli na pripreme. Mi smo juče imali 2 jaka treninga i svaki dan mi ovde radimo i spremamo se za ono što nas čeka. Tako da usled toga su i se desile ove promene. Najgore od svega bi bilo da se Miletić povredio. To bi bilo nešto najgore što možda da se desi.